Ovo što ću sve da vi pričam, najbolje da slušaju mlade domaćice, da se uče. Pošto ja slavim poslan svetac, Sveti Olimpiju, i kolač mi je poslan. Obično i treba da bude kolač, bez mleko, bez margarini, ali mese ga i teka i ne je greška. Poslan kolač se zamesi s vodu, najbolje s kisalu vodu. Kvasac rastvoriš u kisalu vodu, turiš ložicu šićer, ovam brašno koje još uvečer izneseš da se zagreje, ne valja kad je studeno brašno to. Posoliš brašno, kad ti nadojde kvasac, sipaš ga. Ja ne čekam kvasac da mi nadodi. Samo ga rastvorim u vodu sa ložicu šićer i sipem odmah, zamesim drvenu ložicu, sruće, ne brkam u testu uopšte. Sipem i zajtin malo u testoto. To je dobro, sa složicu izmešam, izlupam, pokrijem skrpu i ostajem na toplo da naraste. Tri put, ako hoćeš dobar lep, bilo koji lep, i pogače, i lepinje, i sve, tri put treba testo da ti nadodi. Treći put, pošto je kolaču pitanje, posolim na stal brašno, istresem ono testo, umesim ga lepo, podelim jedan deo, ostajem da napravim pletenicu. Novija ima pletenica koja se peče zajedno s kolačem. Znači, postoji pravilo kako se mesi kolač. Krs mora da deli kolač na četiri dela i da ima pletenicu oko. Taj pletenica znači da porodica bude na oku, da se ne rasturaju ljudje iz familije. A krs može da bude na četiri dela da deli kolač, a može i da stoji ovak, kao što sam ja sa kovija naprila. Ovije krs je isto sa kvasac mešen i posebno opečen. Kravaj, turila sam u pletenicu okolo i njeg sam opekla. E, posebno se zamesi presno testo, obično 200 grama brašno, tri kašike male, tri ložičke sol, i 150 grama voda. I to se zamesi testo, može čak ako je, zavisi od brašna, ako je meko, mora malo tvrđe da bude. Razvuče se sa rastakaljću tanka obga i crtaš ko hoćeš. To je sak do domaćicu, kako će da ukrasi kolač. Nacrtaš lis od vinjagu, pa možeš sa snož da ga opsečeš ili sa manašći nožici. Lis od hrastov list, žir, burence, ovde od ovudima jabalće, krušće, trešnje. Sve to nacrtaš na onoj obgu, tanku, koliko god možeš tanku da ju razviješ i sečeš. Ovije zrnce sam vadila sa hemijsku lovku, ispraznim da ostane cevčica i vadim. To je mi zrnca grozdje. Ove lozice isto isečem smakaze tanku jednu tračicu. Burence isto. Evo ovde nekoliko tračice pa im stavim kao obruče. A, ova dva goluba se drugačije prave. Napravi se tanka ova traka i kao čvor vežeš. Onda gore mu oblikuješ kljun, turiš dva zrna biber sa strane, rep mu sa snoži se češ, ukrasiš ga tu i gde su krilca i kažem, svaka domaćica kako ume onagate kao mesi i ukrasi. Ima ono i mnogo poubavi, ali da vi kažem, to je maježno. Žito isto. I se češ jednu traku, pa s nožici nasečeš ovoj, to je mu ispada kao zrna tu. Tako. Ali, kad sve to isečeš i napraviš, sa svodu jednu stranu namažeš i zalepiš na opečen kolač. Bolje je teka, pa posle turiš da se malko dosuši. Jer ako turaš na neopečen kolač, ove i figure, on dok se nadiza, deformiše se ili se razrede ove figure što si naređal i ne izgleda ubavo kao ovak. Najbolje je na opečen kolač da lepiš kojima da lepiš. A kažem opet, ponovo, kako ume domaćica tako ga ukrasi, važno da je od srca omesen, slavski kolač se mesi
u Ižu gde se slavi, domaćica se digne rano, mora da se omije, da bude čista, zapali sveću, pomoli se Bogu i zamesi kravaj. Teka se po pravilu kravaj mesi.